Pozdrav dragi prijatelji, poštovane domaćice i domaćini. Dobrodošli na moj kanal i u moju kuhinju. Vi se nalazite na kanalu Kuhinja Valentina Mašković, gde neko kuva sa puno ljubavi i sve to deli sa vama. Danas ću pripremiti jedan makedonski specijalitet. Radi se o jednom tradicionalnom specijalitetu. Priprema se u Makedoniji, u nekoliko gradova, čak se i održava manifestacija povodom tog specijaliteta, to je pastrmlija. Jedno zaista jako lepo jelo, mogu reći, od testa sa dodatkom mesa. Ranije se pravilo to isključivo sa ovčjim mesom ili jagnjetinom, a danas se priprema i sa svinjskim mesom i sa piletinom. Ja ću pripremati sa svinjskim mesom, pa hajde da krenemo sa radom i vidite kako se ona zaista priprema, jer ovo je zaista jedan originalan recept iz Makedonije. Za pripremu ovog recepta ja imam ovde baš onako lepu mekanu šniclu. Prvo ćemo krenuti sa mesom, a kasnije sa testom, koje nam je isto potrebno za ovaj specijalitet. Imam otprilike oko 400 grama mesa, to mi je sasvim dovoljno za 2 do 3 pastrmlije. Ono što ću prvo uraditi je da meso za pastrmliju isečem na sitne kockice. Dok režete meso, gledajte da otklonite ovako ove žilice, da to bude baš mekano i lepo meso, jer neko obrađuje termički, znači prži meso pre dodavanja na samoj toj pastrmliji, na samom tom testu, a ja ću pripremiti baš onako kako se priprema sa svežim mesom, znači ne termički obrađenim, znači koje će kasnije da se normalno peče dok se i samo, znači evo ovako ove žilice sa strane to odstranite. I tako ću izrezati svo meso, znači koje imam. Nakon što sam izrezala meso za pastrmliju, uzet ćete ovako ovaj čekić za meso i malo ćete izudarati ovo meso sa ovim bodljikastim delom. Evo ovako, nakon što sam smekšala meso, nemojte da ga napravite skroz kao testo, nego da se ipak komadići poznaju. Imam ja tu beo luka, imam peršuna, imam gruvane paprike, ljute, bibera, soli i suvog začina. Uzet ću meso i staviti u jednu posudu. U meso ću dodati nekoliko čena belog luka. Dodat ću peršuna. Ja sam dodala ovako suvoga, možete i svežeg peršuna. Dodat ću bibera. Možete dodati, ja ću ovako dodati ljutu ovu gruvanu papriku, a možete dodati i slatku začinsku crvenu papriku. Dodat ću suvog začina i možete vrlo malo soli. I ono što ću još dodati da bi meso lepo upilo je otprilike 1 do 2 kašike maslinovog ili običnog ulja. Sve to lepo rukom utrljajte, ali baš utrljajte sve te začine. Da to sve lepo prodre u meso. Prelazimo na zames testa. Meso će stajati svo vreme dok testo stasava, znači svo vreme meso stoji, to otprilike oko sat vremena, dok sve to naraste testo, meso mora da odstoji najmanje sat vremena u toj nekoj marinadi pripremljeno. Treba mi ovako jedno 30 grama kvasca, jedna mala kašičica šećera i tu ću sipati otprilike jedno 200 ml vode. Razbijte kvasac. U kvasac ću dodati i u vodu normalno nekoliko kašika brašna. Dodat ću so.
i lagano kašikom zamesiti. Dolila sam još 50 ml vode, znači 250 ml vode i još u ovo ćemo dodati 1 do 2 kašike ulja, isto kao što sam dodala u marinadu. A sad ćete dodavati lagano brašno. Testo za pastrmliju treba biti mekše, ne skroz mekano kao za palačinke ili američke palačinke, ali onako, znači ne čvrsto, nego više da ide, ni srednje, nego više da ide prema mekšem testu. Mesite prvo kašikom, a onda lagano rukom da biste dobili onako lepo jedno testo. Vidjet ćete kako izgleda. Evo vidite, testo je zamešeno. Malo ću pouljati dlanove i jednostavno ovako samo malo premesite kroz ruke testo. Vidite kako je ono mekano. Baš mekano, ali lepo izrađeno testo. Ne smete ostaviti da testo bude neizrađeno, da ima grudvice u sebi, nego morate ga ovako lepo izraditi. Malo samo pouljajte dno posude i ostavit ćemo jedno sat vremena, 45 minuta do sat vremena, zavisno od sobne temperature, da testo nadoći. Kao što vidite, testo je nadošlo. Na pobrašenoj površini lagano ću izručiti testo. Da biste lakše izručili, možete ovako baciti brašno malo, da vam se ne lepi na ruke i lepo izručite svo testo. Nemojte da ga mesite, nego ovako lagano razvucite i podelite na 3 dela. Isto ne mesite, ruke pobrašnite i ovako napravite, vidite, lagano, pritisnite malo i tako pripremljeno stavite na nekom platovu i ostavite da ponovo još malo nadođe, jedno 15 minuta, neće mu trebati više. Evo, kao što vidite, testo je nadošlo. Stavite brašno malo preko. Imate jedan pleh obložen papirom za pečenje. Pobrašnite površinu stola i jednostavno ovako uzmete, ne pritišćite kraj. Povučete i onda pravite pastrmliju. Treba da bude duguljastog oblika, s tim što će imati rubove sa strane. Te rubove nemojte pritiskati rukom, samo središnji deo. I kao što vidite, ja sam pripremila testo i jednostavno prebacite ga u posudu. Znači jedan pleh ispravite normalno. E sad, po nekom pravilu to se peče u onim zidanim pećima ili u pizza peć. Temperatura bi trebala da bude negde oko 260-270 stepeni i da se to za 7-8 minuta ispeče. Međutim, pošto mi to pravimo u kućnim uslovima, ja tu neću da uključim rernu tako jako, jer će samo testo da mi izgori. Mislim, drugačije kad se to radi na toj zemljanoj peći.
I zato ću uključiti na 200 do 220, najviše, zavisno od vaše rerne. I na toj temperaturi ću peći. A sad ću razvući još jednu ovde, pošto imam mesto za dve, a kasnije ćete vidjeti kako ću poređati meso. A kao što vidite, 3 su pripremljene, meso je tu. Treba mi domaća svinjska mast, otprilike za svaku po jedna kašičica. I možete dodati ovako kisele papričice, onda će baš biti originalno. Ja to pravim neku štipsku pastrmliju i jednostavno ređat ćete meso. Ostavite prostora malo između, da ono može lepo da se ispeče. Rernu uključite, kao što rekoh, ajdemo na 220, pošto je ovo obična rerna, ne specijalna peć za pečenje pastrmlija. Ređite kockice mesa, sve u središnjem delu, a nikako po rubovima. Ja se nadam da će vam se ovako nešto dopasti. Pogledajte kako sam ja naređala meso. I sad ćemo na svaku pastrmliju staviti po jednu kašičicu malo masti, ali samo na jedno mesto. I dok se on bude zagrevao, on će se razliti po celoj površini pastrmlije. Možda je još trebalo malo mesa, ili sam ih ja malo veće napravila, nešto od ta dva ima. I ono što neko voli, a neko ne voli, je ljuta papričica, a to je jedan ovako zaštitni znak juga Srbije i Makedonije i ja se nadam da će vam se dopasti. Sad ću to ubaciti još samo jedno 5-6 minuta da se malo sasvim testo podigne u rernu na 220 stepeni jedno 10 do 12 minuta i naša pastrmlija će biti pečena. Vrelu pastrmliju samo lagano premažite običnim ili maslinovim uljem odmah čim ste je izvadili iz rerne. Sačekajte par minuta i možete se već poslužiti ovako jednim divnim specijalitetom. Kao što rekoh, čak postoji i jedna velika manifestacija gde se pripremaju pastrmlije iz različitih delova Makedonije. Dragi moji prijatelji, domaćice i domaćini, ja sam završila sa pastrmlijom. Ja se iskreno nadam da će vam se jako dopasti ovaj makedonski recept. Pogledajte kako zaista on izgleda. One su ovako same lepe kad ih gledate, a verujte, o ukusu ne želim ni da komentarišem. Možete, obično ih služe na ovako drvenim nekim daskama, a možete staviti i na tanjiru kako god želite. Po nekom pravilu jedu se rukama, možete i odrezati. Evo ću maknuti ovu papričicu i izrezat ću pastrmliju, mada kažem ona se ne reže, već se lomi rukama. Hajde i ja da to uradim. Ali već sam je odrezala. Pogledajte kako ona izgleda. To je jedno lepo testo, mekano, sočno. Pogledajte kako ona izgleda, pogledajte. Vidite kako je to vazdušasto jedno testo, a još punjeno ovako mesom, a vi sami izaberete. Hoćete svinjsko, juneće ili ćete pileće meso, a ko voli i ko ima jagnjetinu, još lepše bi bilo i originalnije. To je bilo za danas sa mog kanala. Dragi moji prijatelji, ja se iskreno nadam da će vas ovako nešto dopasti i da ćete pripremiti svoje porodici, jer nije teško, a verujte, baš od ovako jedne cele, pa možete biti i siti i presiti. Možete čak i podeliti sa nekim. Vidimo se, dragi moji prijatelji, u narednom videu sa nekim drugim receptom, a do tada pozdrav iz moje kuhinje svima koji prate moj kanal i jedno veliko ćao, prijatelji!